Predsednik Vučić tokom parade pobede 9. maja na Crvenom trgu u Moskvi sve vreme biće uz predsednika Putina, koji treći put stupa na dužnost šefa Ruske federacije, što je izuzetna čast koju do sada nije imao ni jedan evropski lider. Dva državnika razgovaraće o pitanju Kosova i Metohije, kaže predsednica Centra za spoljnu politiku Aleksandra Joksimović, i podseća da je Rusija jedna od onih zemalja koje Srbiju najviše podržavaju kada je ta tema u pitanju, u smislu potencijalnog ulaganja veta na odluku o članstvu takozvanog Kosova u Ujedinjene nacije. Kada govorimo o Rusiji, mislim da će zaista preovlađujuća tema biti vezana za Kosovo, za diplomatsku ofanzivu koja je u toku u vezi sa pronalaženjem rešenja za punu normalizaciju odnosa između Beograda i Prištine i pre svega jednu razmenu stavova, dakle šta je ono što Srbija potencijalno očekuje od Rusije i šta je to što Rusija realno može Srbiji da pruži kao podršku kada je ova tema u pitanju. Kad je reč o Vučićevim predstojećim razgovorima u Ankari, ona podseća na izjavu ambasadora te zemlje u Beogradu, koji je još jednom potvrdio podršku Turske, evropskim, ali i evroatlantskim integracijama Srbije. Kada govorimo o Turskoj, mislim da će težište zaista biti na privredi, na ulaganjima. Naravno, Turska igra određenu ulogu i u posredovanju između Srbije i Bošnjaka, pre svega u Bosni i Hercegovini, pokušavajući da kroz ulogu medijatora približi što je moguće više dve strane, i mislim da je to pozitivna uloga koju Turska u ovom trenutku može odigrati u regionu Zapadnog Balkana. U okviru zvanične dvodnevne posete Turskoj, predsednici Vučić i Erdogan razgovaraće o bilateralnim odnosima, koracima koje treba preduzeti da bi se oni ojačali, a očekuje se, kako je saopšteno iz Erdoganovog kabineta, da će predsednici razmeniti mišljenja o nedavnom razvoju situacije na regionalnom i međunarodnom planu. U okviru posete biće održan i prvi sastanak Visokog saveta za saradnju Srbije i Turske.